Oki se Kiraši danas na meniju, kako to kocka voli da kaže, Rampage Tornado obećava notebook cooling pad. Dakle, ovo je praktično podloga za hlađenje laptopa. Pogledajte i prošli video, takođe je bila Rampage kompanija u pitanju i takođe je bio cooling pad u pitanju, gde smo malo detaljno objasnili celu problematiku ovih cooling padova, gde u nekim slučajima mogu da naprave čudo, a u nekom slučaju apsolutno nemaju smisla. Pa ne tupe mnogo, hajde da se bacimo na ovi i da vidimo da li ima smisla. CDK Offer je sajt specijalizovan za prodaju pristupačnih softverskih ključeva. Međutim, obezbedili smo i dodatni popust za sve članove X komune, to jest za vas, sekiraše. Primera radi, ako iskoristite promo kod X, dobit ćete dodatan popust od 25% na Windows 11 OEM ključ. Sa X kodom Office 2060 Professional Plus paket kupit ćete po ceni od svega $30. A sada, vratimo se nazad na video. Ok, pre nego što se bacimo na detaljnu specifikaciju, sve i svašta piše na kutiji, kaže do 18 inča laptop, ok, sjajno. Imamo dva ventilatora od 120 mm, odnosno tako sam mislio dok nisam pročitao na kutiji, 115 x 115 x 15 mm. Ergonomski dizajn, napaja se putem USB-a, ima 10 RGB modova i podešavanje ventilatora u 6 podojaka, odnosno 6 brzina. Ono što se takođe vidi na kutiji za nagib je da možemo nagib da pomeramo od 6,5 stepeni do 45 stepeni čak. Sa druge strane, od 17 do 20 decibela, dakle poprilično tiho, ventilator se okreće maksimalno do 1200 obrata u minuti plus minus 10% RPM-a tog koji su naveli, troši 5 W samo, traži 1 amper i ventilatori izbacuju 72 cfm, što je poprilično dobro. Hajde da ga otvorimo i da mi vidimo kako sve funkcioniše u praksi. Dolazi ovaj zaštitni kesi, imamo proportno uputstvo na koje se nećemo osvrtati jer zaista nema potrebe, USB-A na USB-A kabel. Kabel je dugačak pola metra, što je više nego dovoljno, a sam stand je izrađen u potpunosti od plastike, što u principu možda bude i plus i minus. Završna obrada poprilično dobra, nije savršena, ali ne vidim ništa što bi ovde moglo da utiče na neki finalni sud. Kada pogledamo ventilatore i kada ih kako izvadimo, izgledaju kao 14-tice, ali su zapravo samo grilovi 14-tice, dok su ventilatori, da su njihove lopatice stvarno 115, ima mnogo lopatica, a zanimljivo, 11 lopatica je u pitanju. Ovdje imamo tu kompletnu kontrolu, dakle palimo i gasimo, podešavamo osvjetljenje i ubrzavamo, usporavamo ventilator i u pitanju su kliki tasteri. Skinut ćemo zaštitnu foliju odavde. Dalje, kada gledamo sve konstrukcijski, imamo sa ove strane dva USB porta. Dakle, definitivno je jedan pass-through, odnosno nećete gubiti USB port kada priključite ovo na računar, samo pretpostavljam će biti brzina 2.0, što nije dovoljno za neki hard disk ili SSD, brzi eksterni, ali za miš, tastaturu i slične proizvode više nego dovoljno. Ovde je sve rupičasto, što pozdravljam. Imamo 4 gumena odstojnika za laptop i ako ste se pitali kada postavite u ovaj neki položaj da li će laptop da sklizne dole, apsolutno hoće jer nema šta da ga spreče sklizne dole. Međutim, kako su to rešili? Rešili su to sa druge strane gde praktično u paketu dobijate ovo, izvučete ovaj ovde dodatak, stavite ga ovde i recimo stavite ga ovako i ovako. I tako laptop ne može nikako da sklizne dole, odnosno ovo ovde će ga sprečiti. Ovi zarezi. E sada, sa zadnje strane imamo praktično dve ove šarke, dakle možemo ovaj stand da stavimo ovako, možemo da podignemo i to je tih 6,5 stepeni ove prve nogare, dakle sve je pod nekim blagim uglom. A ako hoćemo neku veću agresivnost, to se dobija uz pomoć ovih većih ovde. Recimo da želimo da imamo na maks, stavljamo na ovu poslednju, praktično se njih dve spoje ovde i to onda izgleda ovako. I tu dobijamo tih pomenutih 45 stepeni, gde uzimamo laptop i stavljamo ga i tako praktično dobijamo bolju ergonomiju za rad. E sad, šta je jako bitno se razume? Pad za hlađenje je definitivno namenjen za neke veće laptope. Ja sam ovde konkretno stavio 14-icu, može i ovako, ali vidiš da ovi gumeni odstojnici praktično ne kače ništa. Tako da bi bilo dobro da je to malo izdignuto, da ne leži baš na plastici i na samim ovim ventilatorima ovde. Mada ventilatori istini za volju imaju rešetke, tako da praktično ništa ne može da se loše desi. Pa da ne tupi mnogo, hajde da ga priključimo. Dakle, bilo koji USB port. I istog momenta je krenulo da svetli sa strane i kroz ove rupice i slično. Dakle, imamo taj jedan lepi RGB. Sklonit ćemo laptop i ovo je sad već ozbiljna žurka, ako mene pitate. Definitivno tri brzine. Na ovoj posljednjoj brzini se praktično ništa ne čuje.
a na maksimumu, po mojoj slobodnoj proceni, nekih 24 decibela, dakle, primetno je, ali i pravi ozbiljnu promjenu. Što se tiče modova osvjetljenja, dakle, imamo ovaj raznorazni, imamo crveno, imamo zeleno, imamo plavo, imamo svetlo plavo, ljubičasto, fade sa crvenim svetlom, zelenim, tako u krug, idemo u krug crveno, ovo ne znam kako bi nazvao, ali mi se nikako ne sviđa. Tako je, cirkus. Uglavnom ima dosta tih modova osvjetljenja, recimo ovo svetlo plavo mi se sviđa. I naravno možemo da ugasimo kompletan uređaj, ali ne gasimo svetlo, što je zanimljivo, možda kad se zadrži svetlo da li se gasi, tako i kad se zadrži taster svetlo onda se ugasi sve, kad se opet zadrži, pretpostavljam se pali, a upalit ćemo i ventilator. Ništa, hajde sada da sve izmerimo što se tiče temperatura. Ugasit ću sve ventilatore, pustit ću neki load, a onda palim ventilator na maks i nakon 10 minuta merimo opet temperatura i da uporedimo. Kratak predah. Thermo Grizzly, najbolje termalne paste i padovi u VIP House, čekirajte link u opisu. Ok, za vas je samo nastavila recenzija, ali nakon nekih skoro sat vremena, evo u zaključka koji sam donao. Krenimo pre svega od temperatura. Dakle, tornado može da se namesti na 6 podeoka, odnosno 6 ventilatora i oni to obeležavaju sa U1, U2, U3, sve do U6 gde je U1 najtiše, a U6 najbučniji, odnosno ventilatori se najbliže okreću. Mi smo testirali na U2, U4 i U6 jer jednostavno nema smisla da prolazimo svi 6 modova ventilatora i naravno kad je tornado isključen. Ovo što možete vidjeti u tabeli da između toga kad je tornado isključen i kada je tornado upaljen imamo ravno 6 stepeni razlike, što svakako nije malo. Ali priča je malo dublja od samo tih 6 stepeni. Naime, šta se dešava? Kada je tornado isključen, procesor koji se nalazi u ovom laptopu je boostovao sve do 2 GHz konstantno. Na svim svojim jezgrima. Međutim, kada je tornado uključen na maksimumu, procesor je boostovao do 2000 MHz na svim svojim jezgrima. Ali, kada je isključen, je boostovo do 1750 MHz. Dakle, razlika u frekvenciji je bila poprilična, što znači da je zapravo razlika u temperaturi mnogo, mnogo veća. Također, ono što se iz tabele može zaključiti kada pričamo o temperaturama, da li vi uključili tornado na maksimum ili uključili tornado na recimo U2 podeok, odnosno na drugi podeok, nema prevelike razlike u temperaturama, ali to je samo vezano za ovaj laptop ovde, naravno, u zavisnosti toga koliko se laptop greje i na koji način prenosi temperaturu, što je zapravo prvo najbitnija stvar, će zavisiti sama razlika što u samim performansama, odnosno frekvenciji, što u samoj temperaturi, jel te? E sad, šta je jako bitno da se razume i gde dolazimo do te finalne stvari najbitnije? Ovaj laptop je specifičan po tome što je izmodovan i on po defaultu nije prenosio na kućišnu temperaturu. Međutim, ja sam stavio termalne padove, pošto je laptop izrađen od samog magnezijuma, odnosno legure magnezijuma. Iskoristio sam kompletno ovu površinu i sa tim termalnim padom praktično prenao toplotu i kad staviš ruku ovde, poprilično je toplo. Time sam dobio više frekvencije, laptop ne držim skoro nikada u krilu, ali suština je da će tornado imati smisla samo kod laptopa koji na kućište prenose temperaturu. Jer ako to nije slučaj, neće mnogo laptopu pomoći to što ćete praktično upumpavati svež vazduh u njega, jer će on sam po sebi to da radi. Tako da, ako osjećate da se sa zadnje strane laptop greje, tornado ima smisla, ako to ne osjećate, jednostavno proizvođač je to izolovao po defaultu i nećete ništa specijalno dobiti sa tornado. Gde ja negde tornado vidim najviše da se koristi? Pa naravno uz neki gamerski laptop velikog formata ili neku radnu stanicu gde ćete praktično dobiti i bolju ergonomiju. S obzirom na to da mu je cena od 30 do 40 evra, odnosno od tih nekih 3700 do 4600 dinara koliko smo ga mi našli u momentu snimanja ove recenzije, smatramo da je jako dobar dodatak sa onim velikim asterixom koji sam malo pre objasnio. I definitivno ima najviše smisla na nekom velikom laptopu. Gledano kroz X priznanja, čist X Gold, što je prevedeno na reči uređaj koji ne košta mnogo, koji završava posao i sa kojim ćete biti zadovoljni, ali isto tako ne očekujte čuda. Moje ime je Dule, na X forumu znate ko anima, na Misusku vidimo neku novu klip recenziju šta god to bilo. Ćao se!